Sudski spor između Jovane Tomić Matori i Marka Đedovića protiv Miljane Kulić okončan je danas, a situacija na sudu nije prošla bez incidenta. Prema rečima Matore, Miljana je izgubila i krivično i parnično na sudu, te je nakon toga napravila skandal, vređajući Matoru, pominjući njene bližnje i advokaticu, izgovarajući pogrdne reči. Matora je istakla da je bilo jako neprijatno iznenađena ovakvim ponašanjem i da je srećna što je pravda konačno zadovoljena. Pod utiskom sam, klošarka me je malo pre na suđenju izvređala, pominjala mi je Dušana, pokojnog i Dunju, vređala mi je advokaticu, govorila pogrdne reči i to ničim izazvana, samo zato što smo je ja i Marko Đedović dobili na sudu i to krivično i parnično. Samo zato što nije normalna, što je luda, čekam sada da se vrati i da će da kreću napadi. Pocepala mi je inače tužbu za razvod koju mi je advokatica dala, rekla je Matora i dodala. Uzela je tužbu za razvod i pocepala je. Što se mene tiče, ja mogu da se ćeram ovdje sa ludacima, nije mi problem. Samo ne znam čemu sve to. Sudija donese presudu i tebe neko krene da maltretira. Bilo mi je jako neprijetno i pravda je napokon zadovoljena. Tako da ako me bude samo pipnula ili taknula, Tijana, reaguj. Bila je jasna poruka Tomićeve.